kupljenje sena u planinskom kraju na starinski način. Znači nema baliranja, nego nakon košnje sve se ovako malo, što se kaže, zgrne, a potom ovaj traktor sa prikolicom prolazi između i, što se kaže, stavlja se sve na prikolicu. 3-4 generacije rade, ali tako i najbolje, kaže, i druže se i poslije se nešto pojede, popije, a seno koje je pokušeno bude lepo i skupljeno i natovareno, a posle u, što se kaže, senik se stavi i ovce i krave imaju za zimu.